Roditeljski kutak, a sa mnom jutros Milena Đergović, NVO Princeza Jelena. Imamo što za pričati. Dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro, bolje vas našla. E pa, da čujemo mi, ajmo za one koji nisu upoznati, da kažemo od kad je startovala sa radom Princeza Jelena, šta ste sve do sada uradili, a onda ćemo da kažemo šta sve to planirate. Da. Princeza Jelena postoji od recimo polovine marta, kada smo pokrenuli odnosno kada sam pokrenula celu priču i ceo projekat pod idejom da otvorimo besplatni dnevni boravak za decu socijalno ugroženih roditelja. Tako da smo napravili 12. marta u Elit restoranu u Podgorici jedno lepo druženje, donatorsko veče na kojem je pevala Marija Šerifović i tu sam negde pozvala, imala sam samo 8 dana za tu organizaciju, pozvala sam sve prijatelje i saradnike kojih sam se setila u tom trenutku i stvarno mogu da se pohvalim da smo skupili za to jedno veče 5.000 eura, što je današnje vreme stvarno za mene velika čast, ali velika cifra. I pomoću tih para, evo, nadam se za 2-3 dana, nadam se recimo 1. juna, da startujemo sa radom. Našla sam divan prostor preko puta osnovne škole Sutjeska na 85 kvadrata, dakle to je ta prva kuća preko puta Kapije, preko puta zvaničnog glavnog ulaza u školu Sutjeska, pored vrtića Panda. Se nalazi naš prostor, imamo sjajnu prostoriju od 35 kvadrata za kreativni rad, imamo 2 prostorije od po 17,5 kvadrata za odmaranje, za televiziju, naravno kuhinju, sve što ide uz to, tako da napravila sam ja po svojoj meri i meri svoga sina jedan divan prostor, on kaže neće više kući da ide. I svaka noć kaže, a što spavam ovde, što ne spavam u dnevnom boravku. Tako da je predivno je opremljen i mislim da će se deca oduševiti i moram da kažem, bez obzira što je ova kampanja išla kroz medije više dana, da posljednjih par dana kada je Udruženje roditelja istaklo to na svom sajtu i na svojoj stranici, Facebook stranici, da su počeli masovno da se javljaju roditelji i da se nadam da ćemo okupiti jednu dobru ekipu i da ćemo raditi dobro. Koja je vaša ciljna grupa koju želite da pomognete? Evo da kažemo ko je to? Ja bih želela da pomognem svoj deci, naravno, svim godištima, ali jednostavno sad nismo u situaciji, pošto Princeza Jelena se finansira samo od sebe. Znači, mi što dobijemo od drugih pare, znači, niti je to neki moj posao od koga ja zarađujem, ne daj Bože, ni cent. Tako da nismo u situaciji da pomognemo mlađe deci, zato što mlađe deca, mislim baš malodobna deca, ona iziskuju neku drugu vrstu nege. Tako da bi više i žena bilo potrebno za čuvanje i više uopšte financija za rad sa najmlađim decom, tako da smo odlučili da to za početak, daj Bože, se proširimo pa bude drugačije, radimo sa decom od 6 do 9 godina. Znači, to su ta deca koja znaju fizički da brinu o sebi kada su u pitanju elementarne stvari, da odu do toaleta sami, da se obuku, sluku sami, da obuju patike, ne moraju da vežu pertle, ali da znaju te neke najosnovnije stvari da rade, zašto ćemo mi imati volontere i imat ćemo jednu ženu koja će stalno biti dežurna, čiji će zvanični posao da bude da čuva decu, ali moram da vam kažem, pošto tako je vreme i pošto smo, hvala Bogu, skupili za ovoliko, za taj prostor, za opremanje i za tu jednu ženu koja će da radi, mi moramo da vodimo računa da tu budu deca koja će da se zabavljaju, koja će se druže između sebe i da te žene koje budu volonteri, naravno i muškarci, nadamo se, da će tu te osobe da budu samo da brinu o njihovoj fizičkoj sigurnosti. U tom smislu smo izabrali 6 do 9. Javljaju se roditelji, ovo pričam dugo o ovome, zašto se javljaju roditelji i ja znam da je najveća pomoć potrebna roditeljima koji imaju malodobnu decu i znam da im je najteže iz sopstvenog iskustva. Ja evo nadam se, pošto ovo je projekat koji nije skup, koji vrlo lako može da se održi. Mi imamo sad financije sledećih 4-5 meseci. Ja pozivam sve firme, ja znam da ljudi masovno pozivaju sve firme, ali meni je potrebno 10-ak firme koje će minimalno da ulažu mesečno. To su neke cifre koje neće ni osetiti da se ovaj projekat održi. Verujte mi, vrlo malo je novaca potrebno da se ovaj projekat održi, a mi ćemo već ovih dana da zbrinemo 20 do 30 dece. Tako da za sada je 6 do 9 godina u pitanju, a nadam se ako se bude setila neka firma koja podržava i koja afirmiše proizvode za decu, ukoliko se javi da bude naš, recimo, generalni sponsor, što je baš bilo lepo, da otvorimo što više punktova po gradu, a naravno zbrinemo i najmlađe, jer pogotovo sada letnja sezona kad dolazi, kad prestaje škole i vrtići sa radom, roditelji socijalno ugroženi imaju tu mogućnost da šalju decu u vrtiće, ti mlađi od 6 godina imaju mogućnost, ali nemaju financije da dođu do tog dežurnog vrtića.
Ovih dana me zovu roditelji sa decom od 4 godine. Kažem, nama je dežurni vrtić recimo u Maslinama, ne znam, sad možda grešim. A žive dalje i oni nemaju, oni da imaju te pare ne bi bili socijalno ugrožena grupa. A evo, do sad, od marta, šta bi moglo da zaključiš? Koliko je ljudi koji su, da kažem, društveno odgovorni da žele da pomognu? Pa svi se žale kako u Crnoj Gori nema ljudi koji će da odreaguju i sad svi meni kažu, laskaju me, pretpostavljam, da je sve ovako dobro krenulo zbog mene, zato što ljudi imaju poverenje u mene. Da li je to bio spoj moje neke lične priče, zato što sam ja javno uvek govorila o svojoj nekoj situaciji koja uopšte nije tragična, ali verovatno jeste manje lepo od onog kako se predstavljaju moje kolege kroz medije. Ljudi su negde verovatno i osetili da je to i da stvarno želim da pomognem deci socijalno ugroženih roditelja. Onda se pojavila tu Marija Šerifović kao ambasador projekta koja je ozbiljan pevač svetskih razmera i zna se da je ona stvarno što na umutu na drumu i da je vrlo onako iskrena i da ne bi u životu ušla u taj projekat, da ne misli da će ti novci da odu u prave ruke. Sad šta je tu ne znam, da li ljudi imaju i neku odgovornost prema meni kroz posao, ali imaju, ja mislim, ispred svega osjećaj za to i pošto moja organizacija, odnosno ja nikad nisam tražila velike novce, nego sam tražila dajte po 20 eura, ja ću biti presrećna. Onda se javilo tu, ne znam ja, nekoliko ljudi koji su dali 100 eura, 200 eura. Najviše su davali ljudi te minimalne iznose, tako da to treba da se traži od ljudi onoliko koliko da oni ne osete. Jer verujte, čak će pre da pomognu i zna se u velikim humanitarnim akcijama da najviše pomažu ljudi koji imaju manje i da najviše pomažu penzioneri jer su oni najosetljiviji na te ciljne grupe. A da ti ljudi koji imaju novce od kojih svakog dana traže, ljudi velike pare, malo imaju odbojnost od tog traženja. Tako da im je, ako im tražite malo, onda će da shvate da ste iskreni. Mislim da je to ključ i da ljudi imaju osjećaj. Nažalost, u Crnoj Gori imamo dosta familija koje žive od socijale, da tako kažem. Evo, vidjeli smo u posljednje vrijeme i one se ukidaju ukoliko se nađe neka sitnica kako bi se taj broj smanjio. A šta kažu roditelji? Ono što kad dođe da traži pomoć, ja bih da moje dijete boravi u vašem dnevnom boravku, zbog čega, kako. Sigurno nije lako ni slušati svakodnevno tu priču. Nikad se nisam isplakala kao ovih dana. Evo, smijem se dok pričam to, zašto mi je tako lakše. Mi smo takva sredina da ljudi prikrivaju kad nemaju, ljudi prikrivaju kad im je teško. I mnogi ljudi se nisu javili zato što ih je sramota, a teško im je i potrebna im je pomoć. Ja poznajem, imam dosta poznanica koje primaju to socijalno i koje su socijalno ugrožene, vrste koje uopšte ne izgledaju tako. Se svim silama trude da to ne pokaže. Ja to poštujem. Međutim, ovih dana su se javili roditelji koji stvarno im je voda do poda. Znači, te majke koje su se javile, drhtao im je glas, govorile su mi u fazonu moram da vam kažem, kao da mi se pravdaju što mi se javljaju, kao da se pravdaju da ih je stvarno muka naterala. To su obično majke koje imaju po 3 dece, koje su razvedene, čiji muževi bivši, odnosno roditelji te dece u životu neće da pomognu ni nekakav način, koje žive od toj socijalne pomoći, koje nemaju gde da žive, koje nemaju gde s decom, koje bi da imaju gde sa decom, ako imaju minimum 3 dece, možda i mogle da nađu posao, ali ne mogu da nađu posao zato što ne mogu 8 sati da budu odvojene od te dece, nemaju gde da ih ostave. I to je tako strašno kada oni kažu morate da znate, kao da mi se pravdaju, morate da znate da nisam tek tako okrenula ovaj broj, morate da znate bukvalno do majke koja ima dete od 4 godine, koje sam vrlo dobro zapamtila, koja me je molila, ja govorim ne možemo da čuvamo dete od 4 godine, ne možemo takvu odgovornost na sebe da nabacimo. Ja vas molim, to je divno, pametno dete, onda je počela tako me molim, nije spuštala pola sata, dok ja njoj nisam rekla dobro, ajde da pokušamo, jer ne mogu da odbijem. To su žena koja je recimo završila fakultet i sve, ali ima 3 dece razvedene, nije mogla da se zaposli, ili ima sitnu decu i koja kaže ja mogu da se zaposlim, mogu da nađem neki posao, nije me sramota od bilo kakvog rada, nemam gde sa decom. Da, to je već. Tako da su to već neka pitanja koje su malo i mimo moje moći, ali sve što je do nas, nadam se da ćemo da izađemo u susret. Da, bilo bi dobro da se sve to proširi pa da mogu i ostale djece, jer većina roditelja i ovih koji nisu socijalno ugroženi imaju taj problem sa djecom, gdje ih ostaviti, pa su prehlađeni, pa ne mogu da uđu u vrtić mjesec dana, pa vrtić je do 3, a rade do 5, 6. Ja nisam planirala svoje dete da rano odvedem u vrtić, da povedemo kako sam počela da radim. Ja sam jednog dana sa stomačnim virusom
došla do broja telefona privatnog vrtića i dete mi tada imalo 11 meseci, a oni primaju od godinu dana pa najviše. Ja sam plakala i slušalicu, rekla, platit ću vam koliko god da treba, samo mi pomozite, dajte samo negde da ga sklonim, jer nisam malo išla sam na posao s njim i sve. Tako da, eto, ja sam uvek imala, da kažem, novac da živim od prvog do prvog sasvim solidno, ali ta fizička pomoć je najpotrebnija svim roditeljima. Jeste, to je ono što je i tekako potrebno, ali evo, trenutno samo za ovu djecu, ali trebalo bi to, nadam se da se proširi, nadam se da su nas neki koji mogu pomoći ovog jutra i čuli, pa da to, kako da se jave, ajde. 067-399-237 ili nvoprinceza.jelena@gmail.com. A naravno postoji i Facebook stranica Dnevni boravak _ NVO Princeza Jelena, tako da lako se dolazi do Lako se dolazi, samo neka se jave. A kako će izgledati taj rad sa djecom? Pa ja se nadam da ćemo uskoro da dobijemo taj neki broj od 20-30 dece. Onda ćemo da krenemo sa tim kreativnim radom u kojem sam ja pričala da bi moji prijatelji barem svakog drugog dana dolazili iz medija, kulture, sporta, estrade, na kraju krajeva voljela bi najviše naravno iz kulture, ali ljudi koji imaju neko iskustvo i neku volju da sa decom čitaju. Ja sam to radila u Beogradu kad sam bila mala na Dorćolu. Imali smo te besplatne, iako nismo bili socijalno ugrožena porodica, imali smo te besplatne tečaje i to je meni uvek bio reper šta bi voljela da moje dete ima i da pružim ovoj deci ovde. To su okupljanje dece sa kreativnim ljudima koji će, ako ništa drugo, da vam puštaju neku super urbanu muziku ili neke evergrine da vas edukuje. Šta je to što bi neki sutra, da kažem, gradski čovek, ja uvek pričam o tim gradskim ljudima, ne moraju ni da su intelektualci, ali da su gradski bi trebalo, ako žive u gradu, da znaju. Znači, to su te elementarne stvari, dobra muzika, dobri dečiji filmovi, dobri crtani filmovi, znači ne puni agresiji, tako, nego brižno birani. Ja bih voljela da ta deca čitaju tekstove, odnosno im ljudi čitaju tekstove neke koji će da ih privuku, koji neće da im budu dosadni, da nisu to obavezne lektire. Mi imamo mnogo pisaca za decu koji su vrlo šarmantni i tako kroz taj način da nekako privole da čitaju, kao što ja radim sa svojim sinom. Onda bih voljela, naravno, od crtanja preko recitovanja, preko svih mogućih, i moji kumovi Vukčević i tim frizera će da se priključi, da ih nauči najosnovne stvari, pa nekim starim ciljnim grupama, nadam se u budućnosti da ih nauči da šišaju. Znači, sve ono što može da ih uvede da sutra u društvu budu ravnopravni članovi, da imaju o čemu da pričaju, da se ne osete ugrožene, jer obično te socijalno ugrožene grupe u odrastanju se izdvajaju od drugih zato što nisu na taj način neki obavešteni i edukovani. Dakle, ukoliko vi pratite sve trendove, ukoliko ste potkovani tim nekim informacijama iz kulture, društva, nema veze i estrade, vi imate o čemu da razgovarate sa nekim ljudima koji su možda trenutno vidno na nivou iznad vas. Tako da probudimo tu građanštinu ljudima. Ja to volim, voljela bi da to moj sin sačuva, da neguje i voljela bi da društvo oko njega ima isto to. Tako da se nadam da ćemo tu decu malo da... Ja nemam ništa protiv narodne muzike, vrlo je volim i protiv svih tih savremenih trendova, jer mislim da čovjek ne treba da beži od njih u životu. Ali da se zna, ja uvek imam tu neku podlogu zbog mojih roditelja koji su bili profesori muzike, tako da negde bih ja voljela da tu im damo podlogu kroz kreativni rad i kroz iskustva. Imam puno prijatelja koji su bili iz razorenih porodica, koji su doživjeli lične porodične tragedije i koji su živjeli vrlo siromašno, koji su izrasli u vrlo uspešne ljude. Neka ta iskustva i te životne borbe da prenesu na njih, koji će im objasniti da uopšte nije važno iz kakvih porodica potiču i kakve su im se situacije dogodile, jer vrlo bogati ljudi nekad propadnu, pogotovo u današnje vreme. Pogotovo u današnje vrijeme. Tako da ih pripremimo malo za život i da kreativno radimo, da se zabavljamo. To je bilo dobro. Pa super. Još jednom